Ćao svima koji me gledate danas. Kao što verovatno pretpostavljate, danas ćemo proglasiti pobednike mog giveaway. Mislim da sam uzbuđena više od vas otprilike. Ja sam naravno to sve već odradila. Ubacit ću vam klip nakon što vam kažem prvo par stvarčica. Dakle, prvo želim da vam kažem nešto o mom prvom prošlom giveaway. Ovako, ono što je jako bitno i na što sam dobijala neke negativne kritike, da kažemo, jeste to što su ljudi mislili da sam taj giveaway. Ja ću vam inače taj video staviti ispod, obavezno da znate o čemu se radi ukoliko me niste pratili, pošto je to bilo baš davno. Ljudi su mislili da sam ja taj giveaway pravila zato da, eto, kao ja sam neki Einstein, vi mene da upoznate i sad ja mislim da sam neka zvijezda. Ja stvarno, verujte mi, nisam imala zadnje namere uopšte. Ja sam želela da to bude druženje, ne kao upoznajte se sa mnom, nego da se mi upoznamo. Mislim da je to ogromna razlika i stvarno ni u jednom trenutku ni dan danas ja uopšte ne mislim za sebe ništa posebno i tako sam sretna kad me sretite na ulici bez ikakvog preterivanja. Uopšte nikad ne mislim, jao, kao vidi, jao, fan mi je prišao, kao, wow. Mislim, da, ja imam 5000 subscribera, što da kažu, ja srštenim koji ima 120.000, o čemu pričam, mislim, šta sam tu ja? Da ne pričam o američkim youtuberkama koji imaju po milion i 2 miliona, mislim, stvarno nema potrebe da ja sad glumim neko ludilo. Tako da prosto sam želela da naglasim da stvarno nije bilo to što je ispalo. Ja se slažem sa osobama koje su pomislile to što sam sad navela. Možda bih ja pomislila isto na vaše mesto, jer stvarno ja nisam nekako, kada sam tek počela s YouTube-om, nisam znala kako stvari funkcionišu i stvarno je to možda ispalo nekako prepotentno do nekle. Tako da u svakom slučaju ne krivim vas koji ste to pomislili, ali ja to prosto želela sam da to nekako onako razjasnimo i da stanemo na crtu tome i da se to više ne spominje. I još jedna jako bitna stvar jeste, ja tada nisam znala da u mom videu ne mogu da učestvuju osobe koje imaju ispod 18 godina, odnosno koje nisu punoletne. Jer tada u to vreme su mene pratile samo devojčice ili bar je tako sudeći po komentarima. I ovako, šta se desilo? Znači, neću puno dužim, ali prosto moram da vam kažem onako neke najbitnije crte. Dakle, ja sam birala pobednika preko isto random.org, izabrala sam pobednicu i ja kažem, mami je sva srećna, wow, super, i mama kaže, pa ne možeš, to ti je dete, mislim, prosto ne možeš. I ja sam onda, šta ću, gde ću, a inače nagrada je bila, kažem, opet pogledat ćete video, ali nagrada je između ostalog bila učešće u mom vlogu, tako da to dete ipak treba se pojavi na YouTube-u. I onda moja mama rekla, ne možeš, tako biraj nekoga drugog. I onda sam ja lepo otišla i izabrala devojku koja je jedina bila punoletna od svih koji su pisali komentare. I ja sam se s njom sve dogovorila, sve super, i devojka meni nakon 2 dana rekla bih otkazala. Okej, ne krivim je, imala je verovatno neke svoje obaveze, nije ni bitno, otkazala mi je. I iskreno tada sam se ja baš onako i rastužila i sve, i nekako prosto nisam žela da dovodim sebe po treći put u neku neprijatnu situaciju, i nisam izabrala pobednika na kraju za taj giveaway, i to je ono što najbitnije. Ali eto, prosto sam žela da vam ispričam kako je ta cijela situacija, kako se odvijala i šta se tu tačno desilo i zašto taj giveaway nije završen od dana današnjeg. Eto, to je sve. Sada su stvari mnogo drugačije i sada prosto znam kako sve ovo funkcioniše. Prosto, eto, ja vas molim da mi oprostite, tada stvarno to je bio moj početak, bukvalno početak, i stvarno nisam znala mnoge stvari koje sada znam, ali eto, zato smo tu, vi meni pomožete da ja učim, ja vama pomožem da vi učite i prosto nekako rastemo, razvijamo se zajedno. Ono što sam također žela da vam kažem, osim tog prošlog giveaway i kako se on nesrećno završio, jeste to da ja smatram, ja ne znam, možda griješim, ali moje mišljenje je da je bolje praviti u kratkim vremenskim periodima više malih poklanjanja, giveaway-a, kako god želite, nego da napravim na mesečnom ili šestomesečnom nivou jedan veliki. Prosto nekako, to je moje mišljenje, ja smatram da je bolje nagraditi više vas sa malim nekim poklončićima, odnosno malim poklonima, ako ćemo gramatički ispravno, nego da ja sad nagradim jednu osobu od vas sa nekim ogromnim poklonom. Tako da, i da, još jedna stvar koju sam htjela da vam kažem, jako bitna, jeste da ne brinete, bit će ovaj giveaway povodom 5000 subscribera, ne brinite, evo ovaj da se završi, pa ćemo, sljedeći će biti svakako povodom toga, tako da ne brinete. I šta mi je još ostalo da vam kažem, ja se nadam da ništa nisam zaboravila. U svakom slučaju, eto, ja čestitam pobednicama. Ajde prvo da pogledajte video kako sam ih izvukla, na koji način sam došla do njih, pa ću onda da vam kažem ko su pobednice. Sada ću vam na brzinu pokazati kako je izvlačenje pobednika izgledalo. Dakle, ja ću izabrati pobednika preko sajta koji se zove random.org. Ovako, bitno je da proverite na videu koji želite, naravno, da proverite broj komentara. Dakle, evo, mi ćemo zajedno proveriti. Ja imam 447 komentara i ne brinite, ovo nisu komentari koji čekaju da su odobre, nego je to neki spam, pa mi onda stalno pokazuje YouTube.
Ovo nije ni bitno, u svakom slučaju 447 komentara ima na ovom videu. Dakle, odete na random.org i ovdje gdje vidite, izaberete minimalan broj, broj 1 i maksimalan broj, broj komentara. Dakle, u našem slučaju 447. Ovo ćemo ponavljati dva puta zato što ja biram dva puta pobjednika, odnosno imam dva pobjednika ovog giveaway-a. I prva osoba je osoba koja je ostavila komentar pod brojem 444, tako da čestitam! Čestitam, ja se stvarno nadam da će ti se svidjeti poklončići, da će ti se svidjeti da ćeš praviti pralinice, da ćeš mi poslati i tako da ćeš se fino zaslaziti. Dakle, 444 je broj komentara prvog pobjednika i sada idemo opet isto da izaberemo drugog. I drugi je ostavio komentar pod brojem 125, opet čestitam puno. I eto, nadam se da će ti se svidjeti poklončići i drago mi je što ste svi učestvovali, ne brinite, kao što sam i rekla, obećala sam vam giveaway za 5000 subscribera, tako da to će biti, ne brinite, a sada da se vratimo na video. I sada, onako što ste pogledali taj klip, ja ću da kažem ko su pobjednice. Dakle, onaj ko je pisao komentar pod brojem 125 jeste Jelena Smajić. Jelena, ja ti čestitam, vidjela sam da i on ima svoj YouTube kanal, tako da možete da odete da ga posjetite. I osoba koja je napisala komentar pod brojem 444 jeste Tatjana Janković. Ja zaista čestitam i Jeleni i Tatjani. Hvala vam svima koji ste komentarisali, zaista sada ne bih ovdje da padam u sevdah, ne volim kada vidim da to neko radi, od toga se ježim. Tako da eto, prosto čestitam vam i nadam se da ćete se fino izigrati sa onim što ću da vam pošaljem. I ne morate da se brinete ni oko čega, dakle ja ću vam poslati poruku privatnu na YouTube-u, kontaktirat ću vas, tako da eto, jedino što je bitno da vam kažem jeste da se nadam da ćete mi odgovoriti u narednih par dana, prosto da bih ja to mogla što prije da pošaljem. I također ono što sam željela da naglasim jeste da je ovaj giveaway bio dostupan samo za osobe koje žive na teritoriji Srbije iz razloga što slanje van zemlje je jako komplikovano, to znate. Ja ću se potruditi, ne obećavam ništa, potrudit ću se da neki od narednih giveaway-a bude za prosto širi auditorijum ljudi, ali odnosno vas koji me gledate, ali prosto ne bih ništa da obećavam. Znači to je jako bitno, ne bih da obećavam, vi sami znate koliko je to komplikovano, tako da... Ali prosto meni je nekako žao zato što bih ja da nagradim sve vas, a ne mogu i onda mi je to baš žao. Ali eto, bar za moje gledalce sa područja Srbije, još jednom kažem čestitam Tatjana, čestitam Jelena, javit ću vam se i gledajte mi odgovorite u skorije vrijeme. Ja vas sve ljubim i nadam se da će ovakav odaziv biti i na sljedećem giveaway-u. Hvala vam puno što ste učestvovali, ljubim vas i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!